Zato ga je napravljen evo ovog ti korenje, da? Kažeš li uski gume to? Ajde, ja ništa. Znači vi kad izveš vam gore, koja je razlika zraka ovdje i dole gdje smo sad stajali. Tamo li ovdje i u Vrkama mogu. Vidiš po snigu, kako se Vidiš razliku zraka samo. Još on ima sporije, jel? Ima. Još je brzo. Upadimo Ivo na livo malo, a? Sad je vamo, ne? Livo. Evo, treba. A, ovdje je malo, ovdje će... Ovdje je lego. Ovdje je lego. Mora ga zaleti. A? Op! A? I da okrenemo pa. Možeš dobro, tu je. Daj, pustat ćemo ovdje. Na lopatu. Ajde. Ja probaj ga uspori, A? kako reagira uspori. Nisam uspori sam. Tako ja mislim. Probaj upravo. Čekaj. Ovo izbače. Pusti ga gore. To. Pa smo sad upadali. Redukcija muga. Redukcija. Šta sad upali? Livo. A? Livo sam mi. Boga mi ti redukcija, ti gospod će ga dobro reći. Joj, dobro krenu onda ne. Krenuo skroz, nešto. Nije skočio. A. Ti upao li Dragana, ti oca?
ti rodove krenu ku avion. Ću ja mislim. Svi se dok ćemo voziti ovoga. Ja. Budu upit na tam na ovaj. Na glajs. Brzi snig. Brži snig, je. Brzi snig. Druga, kuda se dvije, nema ni potopati uopće. Ovo snimati Ivana neće. Sad ćemo njega vratit ćemo ga na toaletika. I on će onda. Samo još malo mogu to. To su to gume kad ne valja. Ma. Sve ne uske gume, da njega probila do zemlje i... Sad ne probili. Sad kada ćemo prvo brzo ćemo u isto. A i u istoj tako. Kurac isto nećemo pojede ide. Jedino smo. A? Jedino je krenuo, ništa ne valja je gore, na rampu, dok će moji samo kruzi. Prvo ćemo ovo je brzo ga zaveti sada, prvo je brzo. A? Krenu. Ideš ovdje li krenu? Vrati k vam dole, vrati. A? Ozdal. Misliš izmišlji ga zaletika? Ovdje, vam dole. Ne mogu ga imati dole, nećeš ga doći Neće, pretopiti. onda nije dobro krenuo Isto ne, kako si ga, opet ćemo ga u drugu zlomku baciti. Sporu, a? Ne. Nikako onda ga uzi kod da ga vrag uzi. Ja uzi, onda rusio. Što smo rekli? Probaj prvu, a? Prva je spora. Misliš, ajde. Spora je. Mora odmah vratiti na sat. Drži ga svatko ili... Mora da pušća vraća, znaš. Da kažem. Smutaj ga. Samo ispravlja. Smutaj volanom. Morakaj svakuj. Trebao se voda Ivane, prvo će vamo išati, mogu biti još tu istički. Nemoj se Ne možeš daleko tamo... rašiti. Šta ne more? Di? Evo ovdje. Ti? Nosit ćeš. Ne možeš nikomu tamo. Nosit ćeš. Je smota. Će Ivane kriti. Dobro, nemoj dalje, Ja bi njega udala. nemoj tamo ići, bro, ne imam kamenja, nosit ćeš. Ne moraš tamo. Vrno je tamo, vidiš ti kamen. Tu ja zvonku da izajem. Što? Da snimim. Sad izađemo da Ivane snime. Sad ćemo u vodu baciti. Ne, možda prespora. Ali kad ti daješ gori, tukaj ga tamo, vamo sad. Neko se treba odmah jel. Znači, imaš ovu treću odmah. Gotovo. Uvijek na volanu. Onda mu treba isticaki ove spuru koji mu najbolje odgovara. Druga spora. Možeš pušti, druga spora je najbolja, možeš pušati. Snimi je Može plin. Čuje kako neće.
Stan tu bližajemo. Kako onda ne krenu? Kako krenu? Ja sam mislio da može. Teren, ne? Ja. Ćemo taj gledati kući. Učimo. Ovo ti je ukivanje od ovamo. I ovo izašao. Ovo smanjuje što baš će. Da su mekše gume. Ovo je... Da suže gume, ne bi on onda ne osjetio. Ovako pokrene. Znači, jedno isto cako, kojem njima govara te spore i to nju znači. Livo. A? Desno. Sad ne znam, moraš tu dole. Tu ga znam nabiti. More. I ovo onda kad sve imate bilo ovako, ovdje je ravno tamo do onog zida, znaš. Kada sidneš ovdje, bacite isto iz katapulta tamo. Šta je ovdje? Drva. Livo. Hajde tamo. Ja. Trebalo mu se svoju... Nije, samo i treba gurno. A, samo treba malo bolje guriti. Pa jabala guri. Onda ga uze ko... Ovo sam mislio rekao ima neke špore još posebno u vodoročku. Sad je ovdje unutra, ja mislim toplo. Baterima. Imaš akumulator ovdje? Ne radi. Ruske prolaze. Svi je toplo ovdje, a? Ovdje sad u sunce.